Bio je neko zabavno, nisam ja kriv. Oh, ha, ha, gde si hraniš, ne dođu vam, oh, evo ti moj potito. Danas će radimo drugi sprat. Ne, nećemo. Ne znam što smo upali Minecraft. Zaigrao mi se nešto. Gde imaš lode ima? Nema ništa, ne piti se gde se zašto mi je ovakav Minecraft. Pa, da, tako. Pravimo! Ajmo u farmu. Jasno? Pravimo jednu farmu. Miran. Prebat će mi... dosta drveta. Da vidim da mi je drvo samo. Drvo. Nema drvo. Vidimo se kad skupim drvo. Čekaj, trenutak. Dišina! Dosadi ste. Naravno, došli da smijete. Pitajte se šta će mi ovaj bolt čamac, kako bi se reklo na naš jezik. Došao ovdje da uberim malo krumpire za ono... znam svinju u jednu gori. Hranično. Idem sad dalje u nove papede. Imaće jedno 10. Čekaj, dugim kako stresno meni. Imaće jedno 10 epizoda pre ima igru farma. Zašto? Ovo je tek početak. Nemam ni... jedva imam iron. Nemam ni stone axe. Evo ću ja pre ima igru farma. I ko je logika? Pa da, to je jedno tu selo. Sve se ljake. Ču parkiram negdje. Ne, jako. Kako se sigura, vesela. Malo moram da pojedem u hranu. I bre, jedem hranu i što u hranu, nešto sam je spao. Pa da ima, ja ima jedan celjak ovde. Eno su govnari. Sad će kigi od playera da dođe ovako. Dobar dan, osvojili ste takmičenje, osvojili ste neko legendu igru. Ste znali to, ja ću ti pokupit krumpir i tebi ne preba. Dođeš ovako, ti pokupim ja krumpir pre nego što pobegnem. Stari, imaš nagradu igru, me čuješ, nagrada igra. Upadaj but. Idemo sada. Malo će potraje. Ljudi, završio sam prvog seljaka, sam ubacio, u stvari prvi mi je poginuo, drugi je preživao. Sad ću vam pokažem kako se to radi. Pa jebo, što ulaziš u brod opet? Sad ću vam pokažem moju taktiku kako ulazi u brod. Ja mislim da ima još seljak u selu. Ima. Slušaj, ako imaš jedno putovanje, besplatno. Tako. Ali nek si jebe nešto, nisam htjela da njeg tiram. Gdje mi što ti prodaješ? Lolo. Znam i to je moja reakcija. Vidimo se kad guram do vode. Stigli smo do vode. Sorry, nismo, sad ćete vidjeti magiju. Gledaj sad nitro. Sad će se malo povrediti, 100%, sam rekao. A obe smo se povredili.
I da ovako malo skrećeš ovde levo desno, ja mislim da već maže, neki su skontaju, neki nisu sta pasta sa svi kontaju. Tu nije bila nikakva rupa. Ma da ćeš, ne možeš da pobegneš. To je mali problem. Izgubio malo health. Izvini. Sada ću ti postavim ovde krevet. Da je ovaj drugi obogotac. Oboj su tu vidi, to znao sam da su oboj. Evo vam krevet i pa si benišite to. Stavim. Stavio sam ovde vrate, tako treba da bude kao. Ovo je tako, legite vi i da spavite. Jeste, neće vas niko dire. Izvinjam se. Ako neko dođe u sobu. Pa ja bih otac. Idem i ja da spavam. Samo da im zatvorim ovo da im niko ne ulazi. Taman. Ako se spune nešto tamo kod njih, pa ja ću se ubijem. Vidim da se posle dečeg seljaka kod ane. Ništa, ljudi, ne stavljamo dalje, napravio sam ja to, napravio sam ja da prozračić brzi me da idem ponovno u salog drugog i zadnjeg. Pod zadnjeg mislim ima ih još dosta. Ajde, jedi, jedi. Pukro mi ovo bre, pukro mi kramp, sad ću novu pravim. Ja od ovih krompira izižim. Ako se pitate dakle mi ovo pobio sam zombija. Daj mi ovaj hranični, hranični i potato, dođe vam. Hranični, daš, dajte. Da rasporedim gde su mi od latke. Latke. Pa bek. Plašim se da ga ne udarim. Izvi. Pa bok svega i nisam učeo da to stavim. E, tako. Prizda su mi ovde latke. Me je teška. Ne mogu da se bahćem s njim. Pitajte se ja. Odakle mi triden. Pa ne znam i sam kako bi ja sam veliki usir kad dobijem. Daj ti gdje hrpnu od me. Ti bi došao pred kuću, jeli? Jeli su to ovdje? Jeli? E mrš od moje kuće, mrš. Ajde, čiste se. Čiste se. Rekao sam čiste se. Neću više da koristim ovaj, samo još jedno. Uvite me. Pa ništa, mrzim i dalje da snimam do 10 minuta tamo da izvučemo video. Pričajte mi šta da stavim u padru. Mrzim da radi gornji sprojat. Ajde do 10 minuta nije. Ja ovim što snimim do 15, ali kad me zamrazi. Ali ću da teram do 10. A pojede ja svekom pilu pičku mater. Imao sam 9 malo pre. Sad 10 u plus.
E neck me da peixe. Vídeo ao baixo da miura zombie. O Billy e pá, dá uma nela, assustador. Oh, bro, subi bem ali. O Debian Sergio, o Gabriel Sala. O patrão quis o bem. E também de memória e charge o ano freedom. A pá da outra, o custo. Pode dar-me fraco. É, tá bom.